izvoli. Dobar dan svima, hvala vam što ste prisutni danas na ovom druženju konferencijskom. Pre svega bih započeo sa velikom zahvalnošću i velikim pozdravom svim medicinskim stručnjacima, medicinskim osobljem koji se danima, nedeljama, mesecima širom sveta i pogotovo kod nas u Srbiji bori za zdravlje ljudi, koji se trudi da na svaki mogući način pomogne ljudima koji su inficirani koronavirusom. Ovo je jedna situacija koja je vrlo nepredvidiva za sve nas, jako ozbiljna, iz dana u dan se menja izvor informacija i menja se stanje. Nažalost, broj ljudi koji su oboleli i koji su inficirani od ovog virusa raste svakim danom i u skladu sa tim Jelena i ja i čitava moja porodica i ceo fondacijski tim smo odlučili da ovih nekoliko nedelja prikupimo što više neophodnih informacija i relevantnih informacija kako bi ustanovili koji je najbolji mogući način kako da mi najbolje doniramo svoje resurse, svoje vreme, svoje znanje, svoj novac, šta god je u pitanju, kako bi najadekvatnije ta pomoć mogla da utiče na zdravlje ljudi širom Srbije. Želeo bih da se zahvalim takođe i državnim vlastima koje su bile na raspolaganju u poslednjih nekoliko dana. Mi smo pokušavali da komuniciramo se sa svim mogućim i medicinskim stručnjacima i državnom vlašću u Srbiji, a i naravno sa mnogim ljudima širom sveta dobre volje koji su nam bili na raspolaganju i davali nam informacije koje su nam pomogle da se odlučimo na koji način ćemo sprovesti našu donaciju. Naša donacija je 1 milion evra za kupovinu respiratora i dodatne medicinske robe. Respiratori su trenutno najneophodnija medicinska oprema za spašavanje života. Dakle, sudeći po trenutnom stanju u bolnicama, ono što smo čuli od medicinskih stručnjaka, to je da su respiratori već danas potrebni, dakle to je najbolje kratkoročno, a i dugoročno rešenje za borbu s ovim virusom. Tako da mi smo odlučili da 1 milion evra u iznosu doniramo za respiratore putem mog strica Gorana, koji ima jako uticajnu mrežu ljudi na kineskom tržištu. Uspeli smo da dođemo direktno do proizvođača i fabrika respiratora, tako da evo, svakim danom čekamo da dođe informacija konkretna oko količine respiratora i koje su cene u pitanju, kako bi mogli da sprovedemo tu našu donaciju. Takođe, s druge strane, moj otac i majka imaju puno prijatelja po Evropi. U Nemačkoj smo takođe našli neke respiratore koji su isto potencijalno ti respiratori koje ćemo kroz našu donaciju kupiti i donirati onima kojima je to najpotrebnije. Novače, hvala. Ja ću reći dati globalnoj direktorki Novak Đoković fondacije. Pretpostavljam da će donacija, odnosno nabavka, tehnički se realizovati preko fondacije i da su timovi fondacije već uključeni u sve neophodne stvari koje su sada potrebne da bi se ovo sve realizovalo. Hvala puno prvo svima. Malo i za nas drugačije da ovako komuniciramo sa vama, a nadam se da ste svi zdravo i dobro. Mi smo proteklih par nedelja već uveliko ušli u tematiku i problem koji je nastao kao rezultat ovog virusa. Nije samo naša zemlja ugrožena, dakle ceo svet je i dosta smo imali sreće što zahvaljujući Novakovom imidžu i reputaciji širom sveta smo imali pristup velikom broju ljudi sa već pozamašnim iskustvom i mogli smo od njih dosta da učimo,
što od fondacije, što od organizacije, što od doktora i ljudi koji su već prošli kroz ovu priču, a da ne pričam između ostalog i to kako je u Kini sve ovo proteklo. Mi smo jako dobro povezani i u Italiji, u Španiji i u Francuskoj i naravno u Americi i Engleskoj. Stabilna, stalno kruže neke nove, neki novi detalji, neke, non stop se nešto menja, taman kada nekako preciziramo šta želimo, desi se promene, između ostalog, kao što je Novak rekao, respiratori su najneophodnija oprema sada u svim zemljama, dakle ne samo u našoj, i to je najveći problem zato što smo svi sada nagrnuli na proizvođače i svi od njih očekujemo da nam se dostavi oprema odmah, što je poprilično nemoguće jer nema ih dovoljno. Neke zemlje i države po 10.000 naručuju, čuju neki po 20-30, dakle skroz je i cene skaču drastično, bukvalno svakodnevno po 10%, cene se kreću od 10 do 50.000, pitanje je da li će to biti kraj, pošto vidimo da već probijamo sve neke normalne normalne okolnosti. Između ostalog, naučili smo, iskoristili smo ovu priliku svakako da naučimo, jer mi možemo i da se saosjećamo sada sa svim tim ljudima koji su u prvim linijama i koji se bore. I to nam je puno značilo, jer nekako i mi imamo jako visoke kriterijume i razlog zašto smo želeli da sami oformimo stručni štab i ekipu je zato da bi mi mogli da damo sve te odgovore koje ne možemo ni da dobijemo od svih ljudi, i na kraju smo u stvari naučili zašto ne možemo da dobijemo konkretan odgovor, baš zato što niko nema ovim vanrednim okolnostima konkretno rešenje. Isto smo razmišljali jako puno o ljudima koji su ti zdravstveni radnici, odnosno doktori koji treba da operišu sa tim mašinama, odnosno respiratorima. Znate i sami da su to kompleksne mašine koje zahtevaju i trening i praksu, a mi toga nemamo vremena za to, pa smo tražili da to budu mašine koje već poznaju naši doktori, sa kojima mogu da barataju. Zatim treba da uzmemo okolnost isto i to da treba dostaviti te mašine, znači kako u ovom svetu kada je sve zablokirano i kada tranzicija ne ide baš tako lagano, kako da mi to sve dostavimo u naše bolnice. Hvala Bogu, imamo stvarno divne ljude sa kojima smo konstantno u kontaktu i naša država će svakako da nam izađe u susret i omogućit će nam da uspijemo da dostavimo te respiratore. Vodili smo se različitim kriterijuma, od toga dakle, da bude lako za korišćenje našim doktorima, do toga da je kvalitetna oprema i naravno da može da stigne u nekom normalnom roku, zato što nažalost čeka se po mesec, dva i dosta se često dešava i da ne dođu uopšte respiratori. Kako god bilo, komplikacija postoji, međutim naša volja, i ne samo naša, već volja svih mnogo divnih ljudi koji nam se javljaju, postoji. Naime, zvali su nas već nedeljama da pitaju na koji način ćemo i mi da se organizujemo. Želili su da nas prate i zbog toga smo između ostalog otvorili žiro račun u fondaciji sa ciljem da te sve ljude koji su sada u prilici i mogu da pomognu, da nam se priključe. Ne očekujemo od svih ljudi da to mogu, jer smo svi pogođeni ovom situacijom. Dakle, ima onih koji su u prilici i to je divno i mi smo eto otvorili vrata, jer svakako sa našom donacijom ovo je početak jedan medicinske opreme. Nema dovoljno i neophodna je svima. Rukavice, maske, različiti instrumenti, to je sve potrošna roba koju naravno moramo da obnavljamo. I kažem, mi ćemo nastaviti i dalje da koristimo naše kontakte i uticaj širom sveta da donesemo prava rešenja našoj zemlji. Hvala puno. Jelena Novače, da li imaš nešto da dodaš u vezi sa ovim pozivom kompanijama i pojedincima, budući da znamo da te jako puno kompanije i pojedinaca takođe kontaktiralo da pita da li možete organizovano da nastavite da prikupljate pomoć? Ovo je vanredna situacija i naravno da
da svako od nas u sklopu svojih mogućnosti pokušava da pomogne i doprinese na bilo koji način svojim vremenom, trudom, resursima, kako god, kako bi se našao, da kažemo, i svoje zemlje i ljudima pogotovo kojima je to najpotrebnije. Kao što je bio slučaj sa poplavama 2015. godine, naša fondacija će otvoriti poseban račun i na taj način ćemo odgovoriti zapravo na mnoge zahteve, kao što je Jelena spomenula, ljudi iz inostranstva, pogotovo što naših ljudi, što stranaca koji su svesni težine ove situacije i u našoj zemlji, a i šire, kako bi mogli oni na neki način konkretno da pomognu, jer veruju fondaciji i nekim proteklim situacijama ovakvim vanrednim kao što je ovo. Postavit ću još samo nekoliko kratkih pitanja kolega. Sve se one svode na nekoliko istih stvari. Prvo je kako provodiš vreme u izolaciji. Imaš li neki savet kao roditelj, kao neko ko provodi sada vreme zajedno sa Jelenom, Stefanom i Tarom? Da, pa u narednih nekoliko dana smo planirali da i nas dvoje kao pare i zajedno sa decom pravimo onako neka interesantna druženja, da kažemo, i neke izazove kućne, fizičkih aktivnosti, što aktivnosti sa decom i tako nešto što ćemo podeliti sa svima na socijalnim mrežama. Na taj način ćemo pokazati kakvim se aktivnostima bavimo, ali u suštini provodimo jako kvalitetno vreme sa našom decom. Za mene lično je to nešto što zaista ne pamtim da sam ikada imao od kada sam postao otac, da imam toliko vezanih nedelja kući zajedno sa Jelenom i sa decom. Naravno, zbog prirode mog posla ja sam stalno na putu i ova situacija, naravno, trudimo se da gledamo što vedrije i pozitivnije, daje nam mogućnost da provodimo vreme sa najmilijima, kvalitetno vreme sa našim decom, da se posvetimo nekim stvarima za koje uvek nekako nema vremena i uvek su nekako potisnute i uvek po strani. Tako da dosta kućnih poslova, dosta vremena sa decom, dosta čitanja, fizičkih aktivnosti takođe, nezavisno od veličine prostora, uvek može nešto da se radi i to ću deliti, jer ovako kao sportista to najviše očekuje od mene. Podelit ću neke svoje vežbe koje radim ovako kući i koje će, nadam se, značiti ljudima kako bi oni ostali aktivni. Kako vidiš pomoć i podršku Kine Srbiji i da li imaš neki savet, odnosno neku poruku građanima u Srbiji? Pa, zahvalio bi se naravno Republici Kini što je nesebično pomogla Srbiji, ne samo ovog puta vezano za koronavirus, već istorijski oni su nam veliki prijatelji i uvek su se našli u neprilikama kao što je ovaj. Naravno da nam njihova pomoć puno znači, ne samo u vidu sredstava i medicinske opreme, već i u vidu najviše, ja mislim, medicinske struke. Koliko sam video pre 4-5 dana je došlo desetak doktora iz Kine koji su doneli sa sobom mnogo iskustva u rukovođenju sa ovom teškom situacijom, jer su oni prvi bili pogođeni koronavirusom. Tako da hvala im zaista iz dubine srca našeg i cele nacije. Izuzetno je, kažem, nepredvidiva situacija. Svaka pomoć je dobrodošla. Nažalost, vlada mnogo panike, mnogo straha. Ja, mislim, razumem, stvarno mnogo ljudi pati, mnogo ljudi je zaraženo, mnogo ljudi se boji da bilo šta uradi, bilo šta kaže. Ono što bi, ja ovako kažem, najiskrenije podelio i možda sa ljudima što pomaže meni, a i da kažemo moje nekoj okolini, porodici, familiji, prijateljima, je da se trudimo da što više vremena provedemo u pozitivnom duhu, u vedrom duhu, da na sve ovo gledamo koliko god pozitivno možemo. To je prva i osnovna stvar. Drugo, da se gradi imunitet, jer na taj način ćemo izgraditi što bolji defanzivni mehanizam protiv ovog uljeza.
I za kraj, da li imate neke preporuke za neku dobru knjigu ili film? Oboje? Ili neku seriju? Ne, slobodno ti imaš dobre knjige koje sad čitaš. Izvoli. Pa mi nešto slabo smo gledali tebe ovih dana, pošto smo baš se bavili ovom problematikom i rešavanjem situacije o donaciji, ali smo, na primjer, sa klincima dosta čitali njihove knjige i crtali i pravim, živjeli u nekom malo imaginarnom svetu kako i trebaju deca u stvari da budu. Što se tiče, ja na primjer sada trenutno čitam Gandijevu autobiografiju i mnogo mi prija. Čini mi, baš sam skoro nekako i došla na onaj deo kada je bila epidemija kuge i kako su i oni slične mere predostrožnosti imali i karantin je bio uveden. Dakle, istorija se ponavlja, nadam se da možemo iz nje da naučimo. Ti isto čitaš dosta o istoriji, zar ne? Da, pa i, ima raznih knjiga, raznog štiva za to, ima sada puno vremena. Trenutno čitam srpsko-srpski rečnik od Radovana Damjanovića. Veliki pozdrav za gospodina Damjanovića i gospodina Deretića i Vidojevića, koji izuzetno štivo imaju o istoriji Srba i koja me jako interesuje i to ovih dana čitam. Sjajno. Hvala vam, neću vas više zadržavati. Hvala svim kolegama, hvala na pitanjima koje ste postavili, na tome što ste pažljivo slušali. Ukoliko bude bilo potrebe za nekim vanrednim pitanjem, a da se ne odnosi na tenis, kao što smo napomenuli, molim vas pošaljite. Nola i Jelena, držite se, hvala vam na ovoj donaci i ako bude bilo potrebe, ponovo ćemo se obratiti javnosti. Hvala, sve najbolje, prijatno.